U ovom trenutku je taj javni konkurs u fazi razmatranja prigovora i formiranja redigovane preliminarne liste. Znači, na tu preliminarnu listu podnosioci prijava su imali pravo prigovora, imali smo par prigovora, komisija je razmotrila prigovore, prikupila dodatne informacije i odlučila po tim prigovorima. Na osnovu tih odluka izvršena je korekcija te preliminarne liste i znači to je korigovana preliminarna lista. Očekujemo da u toku dana bude objavljena, najkasnije sutra ujutru. A sledeći korak nakon toga jeste obilazak koji smo već komisije započelo par dana kod onih prijava koje su nesporno, koje su visoko rangirane, u cilju da bi skratili sve ove rokove koji su takvi kakvi su. I sada znači sledi obilazak svih podnosioce prijava čije su prijave prihvaćene u cilju da se vidi validnost podataka koji su navedeni u prijavama. Nakon toga, ako opet bude nekih odstupanja, formira se predlog konačne liste, gde opet po zakonu, ne po zakonu, nego po postupku koji je definisan, podnosioci imaju pravo prigovora i nakon toga se donosi konačna lista i kreće se potpisivanje ugovora i u realizaciju aktivnosti. Cilj komisije je da maksimalno koliko može da skratite rokove, tako da komisija radi u prvi popodnevnim časovima i subotom i nedeljom i mislimo da ćemo te neke radnje završiti u dogledno vreme kako bi imali što više prostora da u nekom prihvatljivom vremenskom roku i vremenu, uopšte onako temperature, padavine, mogu da se neki radovi izvrše.